それでいこう。Da ja smo se dogovorili da podržimo jedno takmičenje na obali mora. Vlada će da peca na Toto 48. A ja ću da pecam na Tetra Jigo 3 grama. Pa ćemo da vidimo ko će prvu ribu da peca. 3, 4, sad! Pa jok i mi. U šta smo se kladili? Jedno pivo. Aha. Šta? Je li tu? Ne, ne. Pa si im udarac? Šta li je bilo? Trava? Trava, ja mislim da je bila. Ne, mište pa. Ajde si im napad, ali... Aha, aha, šta je ovo? Pivo, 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 pivo. Če nije riba? Nego šta je? Ne, gušter? Nešto. Izvini, molim te. Ovo je kanjec, to je riba. O, pirka ili kanjec, šta je? Pa, oblik pirke, ali boja kanjica. Tetra Jig Flawless Victory Sub-Zero Wins. Na gumu kažeš, a? Pa dobro. Vraćam na drugog kanala. Pošto je takmičenje završeno, mogu ja da pređem na gumu. Udarajući ću prći. Lili, kakav udarac, čoveč. Možda mi je precvikala guma. Znači, kakav udarac. Pa da, pazio. E, spade mi. Knez. Hvala. Pa da, ovčica. Jest. Uš, to je lepo, čoveč. Bravo. Šnjur. Daj ga. Strava, strava, strava. Daj zajedno se. Otpusti ovo. Daj Sve je lepi. Da, sve je lepi. Da ga puštaš ili će... Nećemo da ga puštaš.
mogu da dobacim. Meni su tamo pravo, gdje ste radi. Treba teža varlica.